Ja sam Marijan Vujilić. Moje ime je Danijela Ja sam Vladan Ivilović. Reto. Dobar dan, ja sam Suzana Ja Pavlović. sam Miladin Kovačević. Vladimir Crnović. Ja se zovem Danilo Jovanov. EU za tebe predstavlja Priče iz Srbije. Moje ime je Jovan Komlenac i školski sam psiholog u gimnaziji Sava Šumanović. Najbolja stvar koja se dogodila našoj školi u poslednje 4 godine je zapravo dolazak učenika migranata i školovanje učenika migranata uopšte. Dolazak te dece je u velikoj meri unapredio i promenio živote svih aktera školskog života. Dakle, pre te 4 godine prilično su bili snažni negativni stavovi i stereotipi prema migrantima u našoj lokalnoj sredini, koji su u jednom trenutku eskalirali kada je došla informacija da će se deca migranti upisivati u srednje i u osnovne škole. Otprilike, polovina naših kolega su već imali iskustvo izbeglištva za vreme ratova 90. godina, tako da smo negde snažno rezonovali sa situacijom u kojoj se nalaze naši učenici migranti i nekako smo doneli jedinstvenu odluku da učinimo sve što je u našoj moći i sve što mi možemo da tu decu zaista i upišemo i da im pružimo maksimalno moguć kvalitet obrazovanja koji mi možemo da pružimo kao škola. Na sreću, kada su došla deca su nas sve osvojila. Bukvalno su u pitanju deca koja su gladna škole i gladna znanja. Tako da smo omogućili toj deci da dobiju ono univerzalno ljudsko pravo na obrazovanje i tu neku ljudsku toplinu i kontakt koji su ovde dobili. A sa druge strane, pošto su, kažem, divni učenici, osvojili su brzo, se povezali sa đacima iz lokalne sredine, tako da su svi oni stereotipi i predrasude koje su imali meštani bukvalno preko noći pale u vodu. Deca su sve pobedila. Veliku zahvalnost dugujemo i Evropskoj uniji i našem Ministarstvu prosvete koji su nam omogućili da kroz liniju MADAT projekata i sada IPA 2 projekte dobijemo određeni broj obuka za nastavnike koje su nam pomogle upravo u razvoju domena inkluzije. Tako da u suštini je došlo do unapređivanja nastave za svu našu decu, što je jako jedan lep i veliki rezultat i iskorak unapred.